evente, prikupljaju nagrade, bave se gradnjom kuća. Ja ne idem toliko po eventima i ne gradim kuće, već radim na usavršavanju bildova i pucam u damija i merim DPS. Ej! Trošim na hiljade metaka dnevno kako bih imao što jači bild u igri. Pitaju me mnogi šta da koristim. Ej! Ja ih pitam šta ih zanima i kažem im da je taj bild je dobar ili loš i preporučim im šta je dobro kako bi bili jači. Ej! I kažem im koje modove da stave i koje buffove da koriste da briju kao naš donji brijač. Da ne bi gledali bildove kao Davor na internetu i gađali pračkom, jer većina od tih bildova sa interneta je korištena na custom serveru gde možeš telovati snagu oružja tako da ništa ne valjaju. Treba ti prava snaga, ne pravi se pametan, pitaj, ne gledaj po sajtovima.